Ja sam Jordan Jovanović, igram na poziciji veznog igrača, dolazim iz kluba Mačve iz Šapca. Došao sam ovde na poziv šefa stručnog štaba. Ekipa je sastavljena tako da je to jedan spoj mladosti i iskustva i mislim da ćemo sa ovom ekipom uspeti da izborimo opstanak, s tim što meni cilj nije opstanak nego neka sredina tabele i nadam se da ćemo uspeti.